svima. Takav malo ravno, malo svečano, dobeležimo ovaj dan, 30. septembar, 1878. godina, nepuna godina iz oslobođenja Turaka. Tadašnja vlada Srbije prepoznala da i ovom okrugu, ovom gradu je radi zadovoljenja potreba privrede, omladine, potrebna jedna stručna škola, tada se zvala Trgovačka zanatlijska. Neću da vam pričam o istoriji, jer uglavnom svi gosti koji su ovde imaju veze sa time, direktne ili indirektne. Važno napomenuti nešto što je karakteristika. Škola se kroz svih 338 godina kad god je radila uspešno prilagođavala lokalnoj privredi, a rekao bih sada i svetskoj privredi, s obzirom da lokalna privreda je već delimično ili dosta se ona strahovito. Meni je ona posebno draga, a mi izrazite na učinu. Moram da kažem da je meni u ovoj školi bilo mnogo lepo i da mi je drago da ću te uspomene da nosim mnogo nadalje. Želim vam da se i vi ovako lepo provedete kao što sam se ja provela. Sad mi već nedostajete, ali pa da će biti prilike da se vidimo. Veoma li ili ne, ali zaista je problem. Izgleda da stvarno imamo jaku privredu koja i dobro plaća. Što se barem inženjera tiče svih vrsta, saobraćaj, učenika je bilo u školi, 24 odelenja i tako. U ovoj tabeli samo možete da vidite potrebni kao neki prioritet, da imamo što prijatelja, da to ne treba da se prati tokom godine u tabeli, ali ovde malo sa ovim dvije godinama